Dame i gospodo narodni poslanici, podneo sam amandman na član 4 predloga zakona o upravljanju aerodromima, gde sam mojim amandmanom tražio da se pomenuti član briše. Iz kog razloga sam to tražio? Pa jednostavno iz razloga što postojeći propisi ne dozvoljavaju da jedno lice upravlja, a drugo lice da koristi neki aerodrom. Međutim, ovo nije jedina stvar i jedina mana ovoga zakona. Ovaj zakon ima mnogo nedoslednosti, mnogo nelogičnosti, tako da bi i najbolje bilo da se oni povuče iz procedure. Kada je u pitanju vlasnička struktura nad aerodromima, zakon je apsolutno diskriminatoran, jer neke odredbe ovoga zakona govore o tome da članovi zakona ne važe u slučaju kada je upravljanje aerodromom predmet koncesije. Ja zaista ne znam zbog čega se vlada odlučila na ovaj korak i zbog čega se favorizuju koncesionari. Ja ovo ne govorim iz razloga što dolazim iz Niša, što znate da u Nišu postoji, pored Beogradskog, još jedini aerodrom koji trenutno je u funkciji, koji radi, ali ove koncesije su zaista nešto što po opštem mišljenju svih ljudi u ovoj sali i šire javnosti će doneti samo štetu aerodromima. Niški aerodrom još uvek je u toj fazi da ove koncesije nisu, on ne može biti predmet koncesije, još uvek nije došao do tog nivoa razvitka, ali pre svega ovo se odnosi na Beogradski aerodrom. Kada je u pitanju Niški aerodrom Konstantin Veliki, koji je zadnjih godinu i po dana pokazao izuzetne rezultate, gde je broj putnika povećan za mnogostruko povećan broj putnika, recimo u 2014. godine broj putnika je bio negde oko 2-3 hiljade putnika, a sada ovu 2016. završavamo sa brojem putnika od negde 125 hiljada, s tim što sve analize i sve tendencije govore da će taj broj putnika i tekako rasti. Mi smo od ministarke čuli da se na sva usta hvali kako je vlada, odnosno njeno ministarstvo, u ovu oblast uložilo nekih 4,5 miliona evra, a koliko je meni poznato, kada je u pitanju Niški aerodrom Konstantin Veliki, otkad je ona ministar nadležan za ove poslove, u taj aerodrom nije uložen ni jedan jedini evro. Pa kada završim ovu moju diskusiju, voleo bih da čujem odgovor na tu temu. Inače, Niški aerodrom Konstantin Veliki ima izuzetan značaj za Srbiju. Niš i taj sam aerodrom ima izuzetan geografski značaj. On u slučaju potrebe predstavlja alternativu mnogim aerodromima, kao što je Sofijski aerodrom, aerodrom u Skoplju, pa čak i Beogradski aerodrom i aerodrom u Prištini. Ali, kažem, vlada nekako mislim da ne vodi dovoljno računa o tom aerodromu, jer vidimo da nisu uložili u zadnje vreme dovoljno sredstava u taj aerodrom. Naravno, ja moram da budem objektivan pa da priznam da je u prethodnom periodu aerodrom Nikola Tesla dao neku opremu, ali to je bilo u vreme dok je vlast vršila Demokratska stranka. Hvala.